Mnogo toga se desilo za veoma kratko vreme. Mnogi nas su bombardovani informacijama koje nam ili uopšte nisu bitne ili su destruktivne po naše mentalno zdravlje. To smo mi primetili kod sebe i hajde da vidimo šta možemo da uradimo povodom toga. Pre dve nedelje ja sam skontao da imam još 6 ispita kako bi završio godinu. Tad me je malo uhvatila panika zato što sam skontao da sam radio neke veoma interesantne stvari, recimo klipove za vas, a da nisam učio onda kada je trebalo. To je rezultiralo da sam ja pao jedno polovinu kolokvijuma na koje sam izašao iz ispita i uhvatila me neka panika. Panika da neću završiti sve na vreme, da neću upisati sljedeću godinu, ali nakon što sam se smirio, odlučio sam da napravim neki plan i da vidim kako bih ja mogao da rešim ovaj svoj problem. Kada sam razmišljao o rešenju, on je bilo, pa recimo ispred mene. To je bio moj Google kalendar. To je jedna aplikacija koju ja otvaram svakoga dana i svakog dana stoji otvorena po ceo dan. Ja tu već pratim 2,5 godine svoje obaveze, ali napravio sam ovde propust gdje se nisam pridržavao onog plana koji sam dodelio sam sebi. To je rezultiralo da ja ne učim dovoljno i iako sam već podcenio ispite koje imam, bilo je još gore jer sam ih i zato sve popadao. Ali, ako se sjećate ovog videa negde gore, odlučio sam da primenim ovu tehniku i da vidim kako bih mogao da smanjim neke druge aktivnosti, a da povećam vreme za učenje, da bi jednostavno završio sve ove predmete koje imam. Ipak, to sam uradio zato što sam sagledao koji su moji prioriteti. Svakog dana sam izabrao 3 stvari koje sam postavio sebi da moram da odradim tog dana i nisam želeo uopšte da se dan završi, a da ja ne završim neke od tih stvari. Kako je vreme odmicalo, ja sam uspeo da povratim nekako fokus i da se vratim na pravi smer i da krenem da polažem ispite, ali se onda još neke stvari su se izdešavale, recimo oni protesti, i to mi je opet sklonilo fokus učenja. Počeo sam mnogo, mnogo vremena da provodim na Instagramu i nisam se fokusirao na ono što je stvarno važno, a to su oni ispiti koje ja treba da polažem i ove, jel te, ostale stvari koje ja radim. Samo onaj fokus na Instagramu uticao veoma negativno na moje raspoloženje, zato što bio sam nekako u bedaku, onako, nije mi se uopšte svidjelo šta vidim i onda sam shvatio da postoji samo jedan način da rešim taj problem, a to je da se malo izolujem od Instagrama, što sam i uradio, i to je bila veoma, veoma dobra odluka, zato što da nije bilo tako, ja bih vjerojatno jedno konstantno i stalno scrollovao niz onaj beskonačan feed i konstantno bi se osjećao, jel te, loš. Druga stvar koja mi je na neki način pomogla da vratim fokus je meditacija. Meditaciju sam radio još pre godinu dana, ali sam odlučio sad da se opet vratim zato što sam čuo od jedne drugarice. Hvala, Mišo. Postoji više načina koje možete da radite meditaciju, ali evo onog načina koji sam ja našao da meni odgovara. Znači, sedite i neka vam bude udobno. Ono što da uradite jeste da se fokusirate samo na dah, znači na udah i na izdah. To je jedino što treba da radite, jedno 5 minuta to bi trebalo da bude dovoljno. Ukoliko želite, možete pustiti neku muziku u pozadini ili neku osobu koja će, ne znam, da vam priča nešto, odnosno to je takozvana vođena meditacija, a možete i samo da sednete i da ispraznite mozak i da vidite kao gde će da vas odvede. Tako da, srećno meditiranju, srećno polaganju ispita, nemojte da zaboravite, vratite onaj fokus, a možete da pogledate i onu epizodu koju smo Pere i ja snimili o fokusu, i naravno lajkujte ovaj video, šerujte ga sa prijateljima i subscribeujte se na naš kanal. Ljubav vas, brate. Ćao!